Plava je od uvek bila moja omiljena boja. Ipak nas stvara okruženje u kom rastemo. Ovo je more i ovaj je kamen moj dom. Ovo me sunce greje od rođenja. Obična, razigrana popodnevna šetnja i zahvalnost planeti, zahvalnost univerzumu i dragom Bogu na vodi, na vazduhu. Na zelenilu i snegu. Svi smo potekli od istog izvora. Ova planeta, naš dom. Vreme je lepo, ljudi nema. Igralište i parkovi su zeleni i prazni. To se i palme i more odmaraju od nas. Primećujem više i osjećam jače. Ova je obala, moj dom. Dugo posmatram jednu belu radu. Priroda se budi, dok su hoteli prazni. Obala je svetla i srećna. Ova je priroda, moj dom. I kad sija, i kada oblači, zemlja nas moli za milost. Mislim na sve obolele od opakog koronavirusa. Molim za sve one koji su morali otići. Povrh svega, molim za sve ostale i sve one željne životne radosti da razumeju ovu opomenu i čuvaju svoj dom.